kraja političke ljubavi koja je više od 6 godina trajala između Srpske napredne stranke i Nove Srbije. Jedni u drugima danas ne biraju reči. Od premijera Vučića smo čuli da ne pristaje na trange-frange politiku Velimira Ilića. Od lidera Nove Srbije da neće podržati Vučića ako se kandiduje za predsednika. Ilić je javnosti pokazao kompromitujuću fotografiju na kojoj se nalazi ministar zdravlja Zlatibor Lončar i ubijeni vođa zemunskog klana Dušan Spasojević, a ministarka Mihajlović traži od tužilaštva da proveri kako je njen izveštaj koji u radnoj verziji završio u rukama Velimira Ilića. Deo polemike odnosi se i na direktorsko mesto Koridora Srbije, ko je tu kome šta nudio i ko je šta odbio. Moj sagovornik ovoga jutra, Velimir Ilić, predsednik Nove Srbije. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Gospodine Iliću, hajde prvo na početku da razjasnimo. Da li ste vi danas opozicija republičkoj vlasti SNS-a? Dakle, da li vaši poslanici u Skupštini Srbije podržavaju rad vlade ili ne podržavaju? Pa slušajte, poslanici, ja sam im rekao da sami odlučuju, to je stav predsjedništva izvršnog odbora. Kad je nešto dobro, oni će glasati kad je u interesu građana Srbije, kad nešto nije u interesu, znači ne slepo ono da glasamo sve kao koalicioni partneri, nemamo obavezu da glasamo ono što nam se ne sviđa i što nije u interesu građana Srbije, što mi smatramo i što se kosi sa našim programom, a toga je bilo. Znači, mi jednostavno do izbora smo na tom statusu. Znači, glasamo ono što je u interesu građana. Dobro. Dakle, pronašao sam jednu vest još iz 2010. godine, kada ste tada vi, tadašnji predsednik SNS-a Tomislav Nikolić, vodili te predizborne razgovore, rekli da je potrebno ukrupnjavanje srpske političke scene. Dakle, sad možemo i da zaključimo da je došlo definitivno do kraja te saradnje između SNS-a i Nove Srbije. Pa da, mi nemamo više šta da tražimo sa SNS-om posle svega i posle ovog koalicijonog dogovora koji nije ispoštovan. Ja sam još u oktobru mesecu na glavnom odboru Nove Srbije izjavio da koridori me ne interesuju i da neću prihvatiti. Pričat ćemo za koji trenutak je tome, ali vas je uvredilo to što je premijer rekao da vodite tu trange-frange politiku, pa ste vi rekli da nećete Vučić, ukoliko bude bio kandidat na predsjedničkim izborima, da podržite, osim ako vam se on ne izvini. Sad mene interesuje kako to od prošlog februara, kada ste izjavili da je Vučić dobar premijer koga treba podržati, prešao taj put da je došlo do kraja saradnje, da ne želite da sarađujete. Pa znate kako, Vučić se izuzetno puno transformisao. Pre toga je bio jedan ovako vrlo korektan i saradnik i pozivao na dogovore, razgovarao o svemu, kod njega se moglo doći, objasniti šta se hoće i tako dalje. Jednom, taj čovjek je postao drugi čovjek, jednostavno niti je koga šta pita, on sam sklapa ugovore, on sam dogovara, on sam odlučuje, on sam sve, on sam pravi... Dobro, jeste li vi, na primjer, dostavili svoju kandidaturu za direktora Koridora Srbije kadrovskoj komisiji vlade Srbije? Šta se onda desilo? Zvali su me iz vlade Srbije da dostavim kandidaturu, prošla je kadrovsku komisiju. Zvala me je Dubravka da je Nebojša Stefanović nju zamolio da pomerimo 15 dana, da ima nekih problema u koridorima Srbije, da tamo radi neka radna grupa, intenzivno se nešto radi, da će to biti gotovo za 15 dana. Onda me zvao Aleksa Jokić i rekao mi isto tako, sačekaj dok se sredi tamo stanje, samo je sad... Stanje je vrlo teško, mi želimo da ti dođeš kad to bude sve u redu, pa da onda počne da se radi. I sam Vučić mi je rekao da treba oko tih koridora, pričamo 1-2 sata kad dobijem vreme i tako dalje. Rečeno je kad se vrati iz Niša vlada da ćemo sesti i da to sve se završi. To je bilo i na kadrovskoj komisiji i prošlo kadrovskoj komisiji onda je izbrisano. Da je bilo na kadrovskoj komisiji poništeno i tako dalje i rečeno se to odlaže za neki dan da je zahtevao Nebojša Stefanović i mi znamo da je njegov kum Dmitar, direktor koridora, bio Dmitar. Prema tome... Dobro, dakle, danas kažete, evo sad ste malo pre rekli da u oktobru na glavnom odboru vaše stranke rekli ste da ne želite da budete direktor Koridora Srbije. Pronašla sam vašu izjavu u Čačku 3. decembra kada ste rekli da pre početka sednice glavnog odbora tada ste izjavili da očekujete da budete novi direktor Koridora Srbije. Da je to ponuđeno. E sada, dobro, ali kome ste onda u oktobru rekli da ne želite da budete, a kome ste zapravo u decembru rekli da očekujete da budete direktor Koridora? Na glavnom odboru stranke je vrlo rizično, da ima tu mnogo problema. Što se vidi izveštaj koji je napravljen? To je izveštaj koji objašnjava stanje u koridorima. Izveštaj su napravili Zoranin pomoćnik
i inženjeri koji su radili na tome. Vidi se da su plaćate situacije, a da dve godine, naprimjer, na pojedinim deonicama nije ništa rađeno, a situacije uredno isplaćivane. Vidi se da je dva puta dat avans. Vidi se da prvi avans koji je dat 1.840.000.000 je samo izvedeno 400 miliona, pa je ponovljen ponovo avans. Čekajte, gospodine Iliću, mi sada ne pričamo o tome šta se dešava na koridorima. Ja sam i razgovarala sa ljudima iz koridora, bili su goste ovde kod mene u Novom Danu. Ja vas pitam o tome da ste vi rekli da ne želite, pa onda da očekujete. Dakle, o tome se pisalo i u novembru, vi ste rekli u decembru i tako dalje. Ništa niste demantovali i sada posle mesec i po dana kada ste došli u sukob sa Srpskom naprednom strankom, sada ste saopštili da u stvari vi niste ni želeli da budete direktor koridora. Pa znate kako, nisam došao u sukob koridora. Koridori tu nisu bili problem. Ne, u sukob sa Srpskom naprednom strankom. Problem je bio sledeći. Ja sam bio u Novom Sadu na jednom skupu i bio sam na koktelu u Spensu. I ja sam bio sa mojim saradnicima i kola sam parkirao ispred Spensa. Kola je došao pauk i odneo. Saopštenje MUP-a je da je odneo, bilo je na dozvoljenom mestu. Nije tačno, posle 4 sata kola su mi vraćena. Kazna nije naplaćena. Ja ne znam ko je odneo kola. Pričat ćemo o tome, naravno, ali molim vas recite. Pričat ćemo o tome, gospodine Iliću. Pričat ćemo o tome. Vi meni sada recite, s obzirom da je premijer i Aleksandar Vučić rekao da je bilo razgovora o tome da preuzmete koridore, da je on na kraju odlučio da ipak prednost daje struci i interesima građana, vi kažete da ste vi to odbili. Onda, znači, sa sigurnošću možemo da tvrdimo da se razgovaralo o tom mestu. Ma, slušajte, nije bilo razgovora, nego je to dogovoreno. Dobro, dakle, dogovoreno. Znači, kad je pravljena vlada, dogovoreno. Vučić je meni na koalicijonom sastanku uoči potpisivanja koalicijonog sporazuma rekao, nemoj na poslaničku listu da ideš, bit ćeš u vladi. I to je bio njegov stav da se ne ide na listu onoj ko ide u vladu, sigurno. Međutim, kad se pravila vlada i trebali smo da glasamo vladu, on me pozvao i rekao, slušaj Iliću, ja sam nešto razmišljao, uzmi ti ove koridore da pozavršavaš ove autoputeve i tako dalje, i to je veoma važno, moramo malo razgovarati oko toga, se to izgura. 7 dana posle imenovanja vlade bit ćeš postavljen. Međutim, posle su me pozvali i rekli, Dmitru 15. oktobra ističe mandat, da sačekamo da istekne mandat, da ga ne smenjujemo, da tu se ne diže prašina, pošto vi znate da je bio sukob između ministarke koja je tražila da se ugase koridori, da se spoje putevi i koridori, da ta odluka nije mogla se ispoštovati. Tu je bilo mnogo tih problema na relaciji ministarstvo, koridori, vlada i tako dalje. Čekajte, ja verujem da znate da se direktori javnih preduzeća biraju na konkursu. Kako ste onda vi to ono dogovorili? Koridori nisu javno preduzeće. Koridori su deoničarsko društvo. Pa vi ste i svoju kandidaturu dostavili. Shvatite, vlada samo predlaže, kadrovska komisija, skupštini koridora. To nije javno preduzeće, to je deoničarsko društvo. Deo, znate. Dobro, što znači šta? Dakle, da ste vi postali direktor, da je premijer Vučić ispunio to što vam je obećao, dakle, vi ne bi imali nikakav problem sa Srpskom naprednom strankom. Ne, ja sam tražio da se isto formira neka radna grupa, ja sam to hteo da se uđe u koridore, da se raspravi. Međutim, niko tu nije smeo da uđe. Zorana je napravila izveštaj. Evo, sad je priča glavna. Ko je dostavio Iliću izveštaj, otkud meni izveštaj? I to se pokreće postupak i tako dalje. A niko ne kaže šta u izveštaju piše. Dobro, hajde prvo da odatle vamo izveštaj, pa ću vas pitati šta u tome piše. Pa dala mi Zorana. Pa demantovala ministarka Mihajlović, juče je demantovala i rekla da to nije istina. Zorana je bila u sukobu sa Nebojšom Stefanovićem oko koridora i sa Dmitrom, direktorem koridora. U žestokom sukobu. I ona je meni jednom prilikom rekla, pošto sam predsednik kadrovske komisije. Kad sam ja pravio onaj za predavanje tamo kandidature, trebao se navedem šta sam sve radio i tako dalje, i ona je rekla, evo ti kako hoćeš, to ti nije nešto sjajno. Ja sam se jednom prilikom vratio Nebojši, sam vam rekao, pusti Zoranu, ne odidem s njim na kraju oko toga i tako dalje. Tako sam ja s oboje razgovarao. Vidio sam da je to sukob veliki. Tu znači nije bitno da je tamo bio kriminal u koridorima, koji se i danas krije, a je bitno ko je dostavio izveštaj. Kakav radni izveštaj? A dobro, zašto nećete da kažete ko vam je dostavio ministarka? Kad vam je ministarka Mihajlović dostavila taj izveštaj? Slušajte, ovo je jedini izveštaj na kome piše izveštaj radne grupe i zaglavlje ministarstva i sve ostalo. Potpisuje predsednik komisije, te gospodin Stojanović, Zoranin
pomoćnik i inženjeri koji su se izređali dole. Ovo je stručni izveštaj. Nema paradni izveštaj i radni. Kako, ovde piše konkretno sve šta je loše urađeno i kako Zorana krije taj izveštaj od javnosti, od građana, od premijera. Zašto izveštaj nije obelodanjen? Zašto nisu preduzete određene radnje? A sad je bitno ko je meni dostavio izveštaj. Pa dobro, bitno je. Ko vam je dostavio izveštaj? Pa Zorana mi je dostavio izveštaj. Kad vam je dostavila izveštaj? Pa, kad vam je ona dala taj izveštaj? Pa slušajte, svi su oni radili na parče. Svi su u tim internim sukobima. Jedni dobri s drugima, treći sa trećima. Ja dobro, neću čekajte, sada pričam, neću pričam. Vi sad pričate kao da se sad saznali kako je stanje u koridoru. Da se dogovorim i sad se priča šta raditi, kako raditi i tako dalje. Kako ste pozvali na ručak? Nju? Ne, ja pozvali. Mene su pozvali na večer. Ko vas je pozvao? Pa, jedan Zoranin prijatelj rekao je morate se sresti, morate dogovoriti i tako dalje, sarađivati i tako dalje. To je... Neću, ne želim sada pričati, uopšte me ne interesuje. Ali neko ta priča ko je dostavio, to je nešto što je dokument, što je uradila jedna radna grupa koja je korektno uradila što se na terenu može sve proveriti i ne može niko da skriva to. To sad nije dobro, bitno. Dobro, vi sada ispade kao da ste sad saznali kako je stanje u koridorima. Pa saznao sam zadnjih par meseci, tako je. Jer to se i krilo od javnosti. Pa niko pa ne zna, nije, da, je, tako, pa niko pa, ne zna da je Vučić otvorio deonicu da nije urađen završni sloj asfalta. I da sad ima problem da se to uradi, da je samo urađen tampon, onaj prvi sloj, i da nije urađen završni sloj. A dobro, kod vas je bilo, sad čekajte, vi, vaši kadrovi, pa, koji ste kao ministar predlagali, dobro, pa se svi vrlo dobro sećamo i Branka Jocića, bivšeg direktora puteva pa, Srbije, ja osuđen za zatvorsku kaznu. Ja da odem u firmu na slepo, da sutra odgovaram, da imam probleme i tako dalje. Ali vi ne možete dodati kada niste dobili koridore, gospodin Ilić. Kako nisam dobili? Pa mislim, niste zavili. Pa me su 20 puta, pa bila je stalna relacija, kontakt. Ja sam s premijerom oko toga pričao 10 puta. Pa pričali ste 10 puta, ali na kraju vi niste postali direktor koridora. I sve smo se dogovorili, ma ni jednom premijer nije bio protiv toga. Da ja nisam podigao ovu prašinu, to je trebalo sad da se završi. I nemojte tako. Da, dobro. Na televiziji Šabac vi ste rekli da nećete da dozvolite da vam se u rad stranke mešaju naprednjaci. Ajde sada to da vidimo. Koji na koji način je pokušao da se meša u rad ove Srbije? A evo sad kad sam imao predsjedništvo i izvršni odbor. Direktno svi su zvati. I poslanici, i ovo, i to. Ko je zvao? Ko? Pa ljudi su se... Ja sam lepo objasnio njima. Ucene, nuđenje, bilo šta. Evo konkretno. Zamenik Nebojše Stefanović je zvao mog poslanika i rekao da dođe u Čačak da pregovara sa mnom. Spremni smo na pregovor da se to stiša i da se sve to završi kako valja. Nek kaže Ilić šta hoće. To je suština. Ilić je rekao neće jer su pokušali, povredili su mi kola. Ja sam vozio dete, isekli su mi vidušku na kolima. Kola su u MUP-u 30 dana, juče su tek veštačena i to nisu dozvolili da mašinski fakultet izveštači nego MUP. Servis Škode, pošto je Superbe ona bila, Superba, servis Škode je rekao da je to nemoguće u istoriji, da to nikad nije tako presečeno ni puklo. Mehaničar koji je pregledao kola, jer se to dogodilo ispred mehaničarske radnje od Pove Točak, mehaničar je zvao policiju sam jer je rekao ovo je brusilicom presečeno. Neki dan, pred 4 dana, posjetila se ga dvojica u civilu sa golfom, pretili mu, rekli što se ti petljaš, kako si smeo da slikaš to što je isečeno, da daš Iliću fotografije. Dobro, šta hoćete da kažete? Da neko pokuša vas da ubije? Pa tako je. Zato što su znali da imam ove slike, nije samo ovde Lončar i Spasović. Dobro, pričat ćemo naravno o tome. Ima još drugih ljudi. Ko je pokušao vas da ubije? Pa neka oni raščiste, ja sam dao MUP-u. Znači, mehaničar, automehaničarska radionica, gde su kola došle pa na 10 metara, je zvala policiju jer je rečena ovo je presečeno od pozadi, što je vidno, ništa drugo nije osečeno, mora dođe policija i došao je komandir policije iz Krnjače, doveo ekipu. Šta su vam rekli u policiji? Pa rekli su mi da je tima to sve čudno, da će doći njihovo vozilo, da digne auto, da ide na proveru, da se napravi izveštaj, napravi, i to je trajalo 30 dana. Dobro, recite onda, pazite, onda su otišli kod mog predsjednika gradskog odbora u Novi Sad i rekli, formalno, pre neki dan, moraš da platiš neku kaznu za parking, pošto nije naplaćeno, šef juri, neki tamo šef, mora neka kazna da ima, dolazila je policija, a i ovaj čovjek plati neku kaznu za kao nepropisno parkiranje, odnošenje pauka. Dobro, čekajte, sam moram da vas zaustavim. Zašto bi neko vas pokušao da ubije?
Pa slušajte, mnogo stvari se tu dogodilo. Mnogo stvari ima. Tu su umešani ti Zemunci, tu je umešan i Opačić. Vi znate da sam imao pokušaj dva puta, teške povrede. Do danas, pa se kad sam ja imao povredu u stanu, rečeno je mojoj ćerci, da ja sam operisan, otvorena lobanja i tako dalje. Ćerci je rečeno, sedite u stanu, doći će policija da uzme DNK, da uradi snimanje, da sve, nemoj ništa da pipate. Dete je sedelo mesec dana, svaki dan su obećavali, dolazimo. Niko ni do danas nije došao, niti je izvršen uviđaj. Niti je uzet DNK, niti je uzeto bilo šta. NN je počinio. Posle se to ponovilo na ulici, kad sam izašao iz bolnice, da u ranu gde su bile kovče dobijem ponovo udarac, da se ponovo vrši operacija i tako dalje. U redu. Hajde da se vratimo sada. Ja sam imao suđenje sa Čankom. Dobro, pričat ćemo o tome, gospodine Iliću, ne možemo sad samo o tome da pričamo. Znači, molim vas, recite mi prvo, kada ste poslednji put razgovarali sa nekim iz Srpske napredne stranke? Kada ste vi poslednji put razgovarali sa premijerom Vučićem? Pa možda pre 15 dana. I šta su vam tada oni rekli? I sve je bilo u redu i dogovoreno i to. Mene jednostavno sve to pogodilo. Zašto je to sve tako? Aleksa Jokić je napravio sastanak, bio je kod njega u kabinetu. Premijer i ja smo se videli. On je rekao, ja poštujem reč, ono što je dogovoreno, bit će ispoštovan ovih dana i tako. Dobro. Dubravka Filipovski, ona je napustila Novu Srbiju. Zbog toga ste ostali bez poslaničkog kluba. Može se desiti da Dragan Jovanović iz Topole napusti? Znate kako, Dragan Jovanović ima probleme neke. Imao je saobraćajnu nesreću sa smrtnim slučajem. To se drži u fioci, suđenje nije završeno, već godinama se to drži u fioci. Dragan Jovanović je doneo diplomu nama i stavio na sajt da je diplomirani inženjer, završio na Mašinskom fakultetu. Proverom poslaničke grupe iz Topole koja je tražila proveru, dekan je napisao da nikad nije bio student Mašinskog fakulteta, nikad nije diplomirao. Onda je on rekao da je studirao u Novom Sadu, onda je da je diplomirao u Zrenjaninu, onda je pre neki dan, prošle nedelje, došao i dekan Zrenjaninskog tehničkog fakulteta, Mihajlo Pupin, napisao da nije bio nikad student, nikad završio. Dragan je jedna čudna priča. Ja sam ga zvao i pričao s njim. Čoveče, znaš i gde si završio i koje godine si završio. Ovde se šeta 3 godine, termini. On je rekao, ja ću pisati. Pa čekajte, zbog toga hoće da me pusti na ovo. On je bio ljut, ja sam ću napišem seljak iz Blaznave. Pa stani čoveče, jesi završio fakultet ili nisi? I ako si završio, gde si završio? Gde ti je diploma? On je sve te diplome kačio u kabinetu. Dobro, znači, dakle, možemo da očekujemo da je Dragan Jovanović iz Topole. I ovo nije presuđeno. Poslanici su tražili i odbornici iz Topole su tražili. Da li je on prevario građane sa tom diplomom i da li je ova saobraćajka sa smrtnim slučajem gde treba se presudi, ako je kriv, on mora podnese mandat da vrati građanima, jer je rekao u kampanji da će biti oslobođen i tako dalje. U redu. Nije oslobođen. Hajde da se sada dotaknemo naravno i ove fotografije koje ste naravno pokazali na konferenciji za štampu gde se nalazi ministar zdravlja Zlatibor Lončar sa šefom Dušanom Spasovićem, šefom zemunskog klana koji organizuje ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića. Odakle vama ta fotografija? Pa slušajte, ta fotografija je meni, i to imaju još mnogi političari, ubačena je u sanduče nekoliko puta i data i kažu zašto ne preduzimati. Bila je poruka stalno na koverti. Druga stvar. Čekajte, vama je neko dakle ubacio fotografiju u sanduče. Vi ne znate ko vam je ubacio. Saslušajte, nije to jedina fotografija. To ima više fotografija. Ta jedina je objavljena. Vi imate više fotografije. Ima i Lončar sa onim doktorem što je pobegao u Kanadu, što su rekli da je doktor smrti, što je izvršio tamo neke svedoke, pobio i tako dalje. To je pisalo u novinama. Znači, i on je na jednoj od slika sa Lončarom zajedno sa zemunskim klanom. Zajedno doktor, taj anestezijolog i gospodin Lončar zajedno sa zemunskim klanom na zajedničkoj fotografiji. Dobro, ja sam pitala ko je vama dao tu fotografiju. Ima više fotografija koje su meni stizale. Ko vam je to slao? Slušajte, ima jedno 5 političara koji imaju te fotografije. Dobro, ja sam nisam pitala za to. Ja pitam vas ko je vama poslao tu fotografiju. Anonimno su mi dostali. Ja mislim ljudi iz službe. Ja vidim da je to iz službe, iz službi gde imaju fotografije. Dobro, ste se vi zapitali zbog čega neko vama šalje te fotografije?
Pa ja sam, zato što su znali da ću ja možda nekada izaći u javnosti i to izneti. Ja sam o tome obavestio... Dakle, vi trgujete. Dakle, premijer je u pravu kad vojite tu trange-frange politiku. Dakle, vi ćete sada da objavite fotografiju ako se naljutite i ne dobijete direktorsko mesto. Ajde u redu, evo, ne bude da je tako. Ja sam tu fotografiju odneo u MUP i pokazao policiji sve fotografije. I inspektor koji me je primio i pogledao sve, rekao me, slušaj, Iliću, ja nemam ništa s tim, vidi ti o čemu se radi i to me ne interesuje. Drugo, kad sam imao saobraćajku, tad kad mi je otpao točak, ja sam rekao da sumnjam, fotografije su mi bile u kolima. Ja sam te fotografije pokazao inspektoru kada je vršio uviđenje mesta. Sumnjam na ove ljude koji su na fotografijama. Čekajte, kako ja doverujem da vam je sada neko dao te fotografije, a da niste zapravo imali te fotografije godinama i dok ste bili sad u policiji sa SNS-om? Pitajte komandira koji je vršio uviđaj policije i policiji inspektora koji je vršio uviđaj. Inspektor koji mi je dao telefon otišao je na odmor i na neko bolovanje i nije se više javljao 30 dana. Ja sam dao fotografije policiji koja mi je vratila fotografije i nije preduzela. Jer ja sam imao iskustvo sa Legijinim pismom koje rekli su mi što nisam objavio u javnosti, nego sam dao. Dao sam potpredsjedniku vlade, dao sam ličnom premijeru Đinđiću i dao sam Dušku Mihajloviću, ministru policije. Oni su rekli da sam trebao javnost obavestim kad oni nisu ništa preduzeli. Evo, ja sam sad obavestio javnost. Mi je sad pitao što sam obavestio javnost ako je policija mi to vratila i rekla da ih to ne interesuje. Da, pitaću vas i za to, ali kako komentarišete? Evo, i premijer Srbije je rekao da po videu tu fotografiju, ako se dokažu bilo kakve kriminalne radnje, da će ministar Lončar biti smenjen. Kako vama deluje ćutanje ministra Lončara? A mene to reinteresuje. Neka oni preduzmu određene... Čekajte, kako vas ne interesuje? Sedeli ste sa ministrom Lončarom u vladi? Zašto mi interesuje? Ja nisam premijer. Premijer je odgovoran za sve ministre. To je premijer odgovara za svoje ministre, za svoj kabinet. Ja nemam veze s tim. Moje je da nešto prihvatim i ne prihvatim. Ja ponavljam... Čekaj, prihvatili ste dok ste bili sad u vladi, sedeli u toj vladi pored ministra Lončara? Pa dobro, ajde sad. Ako kompromituje ministra Lončara, sad vi hoćete mene da ubedite da sam ja ljud zbog koridora. Nova Srbija je povređena zato što je i Muftija dobio neka mesta. I Mađari su dobili... A vi niste. A Nova Srbija kao stranka nije dobila ništa. I to je tačno. I mi smo uvređeni zbog toga. Ali to ne bi prihvatili. To je sitno u odnosu na ono što smo se dogovorili. Ponavljam. Pa čekajte, šta ste se sve dogovorili? Molim vas, Aleksandar Vučić, kada smo pravili koaliciju, Dubravka Filipovska je bila prisutna, Markićević je bio prisutan, Nebojša Stefanović i Đurđević. I je rekao, Iliću, bit ćeš u vladi, dobit ćeš ministarsko mesto, mnogo bolje nego ovo za Vanese, ovo je bilo bez veze, ali ćeš dobiti pristojno mesto, ti si čovjek iskusan i bit ćeš prezadovoljan. To mi je rekao lično. Dobro, dakle, vi ste uvređeni zato što niste dobili nijedno mesto i sada ste to... Nema veze moja uvreda. Jedan neljudski odnos SNS-a prema meni. Molim vas da premijer kaže trange frange. Ja koji sam bio vrlo korektan, ćutao, nisam hteo nikome da pravim problem. Jednostavno bio sam vrlo korektan kao koalicijski partner godinama. I uvredilo me to da ministar kaže da nam je, ovaj premijer, da nam je poklonio 5 mandata. Mi smo na nekoliko bešta izašli sami na izbore i dobili glasova za svih 5 mandata. Znači, a na 100 opština smo izašli zajedno u koaliciji sa SNS-om i dali im svoje glasove. Znači, mi smo sigurno imali vrednost 10 mandata. Pa nemojte mi sad objasniti da pokret socijalista ili Ljajić ima više biračko telo nego mi. Pokazat će sad izbori. Nema problema. Dobro, pokazat će. Hajde da se još, rekli ste to da imate dosta fotografija. Žao mi je što su mi obili auto, ukrali fotografije na kojima su Nenad Čanak i Vojislav Šešelj. Ja sam imao suđenje sa Čankom. Koji je tata Zemunskog klana, posle toga je pobegao u Hag da bi se sklonio. Čanak je najavio da će vas tužiti. Vojislav Šešelj je rekao da ste se vi družili sa Surčinskim klanom. Kako vi odgovarate na te opuške? Ja u životu nisam nikoga znao iz Surčinskog klana i tako dalje. Šešelj je redovan bio kod njih i to je evidentno. I još mnogi drugi. Opačić vidi se i na tim slikama, to je Čankov kum i tu ne treba sada. Ja sam sumljao da su me oni povredili jer sam imao sa Čankom neki sukob i Opačićevi ljudi su bili tu u okruženju Čanka. I te prve povrede koje su bile i zato me Čanak i tužio. I ja sam izgubio spor jer sudija je rekla da ne treba gleda ni fotografije ni da sasluša svedoke i na prvom ročištu je presudila da ja Čanku platim odštetu 1.400.000 jer sam mu to bože povredio dete koje ima 8 godina, koje je preživjelo traume kad je to čulo i tako dalje. U redu je.
Tako je sud rekao. Ja sam se žalio na to. Dobro, evo malo pre ste ispomenuli da ste dobili to pismo nekoliko nedelja pred ubistvo premijera Đinđića, da vam je poslao Milorad Ulemek Legija, koji je osuđen, pravosnažno osuđen za ubistvo premijera Đinđića. Majka i sestra ubijenog premijera su protiv vas i Nebojše Čovića podneli krivičnu prijavu, tvrdeći da ste krivi za neprijavljivanje priprema za izvršenje krivičnog dela napada na ustavni poredak. Dovodi onda to i vaš kredibilitet da pričate o ministru Lončaru, ovo što pričate danas? Ja sam lično otišao kod gospodina Đinđića tada i odneo mu pismo i razgovarao s njim. On je pozvao Vladu Batića, ministra pravde, i rekao meni, pusti te budale, pišu svašta. Ja sam, tad je došao u posetu Čačku, Nebojša Čović. Ja sam njemu uručio pismo i objasnio mu o čemu se radi. I on je rekao, dobro, Veljo, sve će biti u redu, nemaj da se oko toga nerviraš i tako dalje. Ja sam Dušku Mihajloviću, on je tražio da vidi to, dostavio. Znači, ja ne znam gde sam trebao da okačim jedno po banderama ili na bilborde. Ja ne znam šta sam trebao raditi. Mene su prijavili da nisam obavestio javnost, razumete? A ako sam samu premijeru, na koga se odnosilo pismo, dao pismo i on mi je nudio tada da bude ministar policije, ne znam da se sećate toga, da se sredi to stanje, da on kaže da je opšti javašluk i da treba srediti stanje i tako dalje. I sad mene neko optužuje što nisam obavestio javnost. Ja sam sada obavestio javnost i mi kažete što si obavestio javnost. Ja sam dao policiji, pazite, ja sam ove slike dao policiji, policija mi je rekla da je to ne interesuje i tako dalje. Pa ja ne znam šta da radim, šta da radim, da čekam da mi neko povredi auto. Ja neću da oprostim nikome. Ja sam vozio sina moga autoputem do Čačka i vratio se i to mi nije u vožnji se desilo, već postoje na semaforu, kad sam stao i naglo prikočio, otkinula se viduška. Dobro, dobro, ja to neću ali da nije sada to prvi put u redu, gospodine Iliću. Meni ali ljudi iz SNS-a nisu prijatelji, nije to prvi put. Nije to prvi put zato što ja znam da ne prećutim neke stvari. Imam neku mericu, dokle mogu da tolerišem, a onda dalje ne može. SNS možda bude najjači na svetu. Za mene ne postoji više. Ima tamo čestitih, finih ljudi u opštinama, u vladi. Dobro, ste sigurno možda da i vi nemate neku sliku sa nekim iz kriminalnog milja? Pa nek pokaže neko. Nek pokaže. Ako imam ja, neka pokaže. I nemojte, mislim, stvarno je nekorektno. Ko će mene zaštiti? Od svega toga, niko. Šta ja sad treba da radim? Da sedim i da mi lupaju packe. Da mi premijer kaže da je Novoj Srbiji poklonio nešto, a ja kažem, pa da, da, poklonio, on je dobar čovjek. Pa dobio vam je dobro. A slušajte, stranke imaju interes politički, prave koalicije iz interesa. Dobro, vi ste dakle videli sad da nemate interes. Pa sve stranke imaju interes. Ja nemam interes da budem sa prevarantima. Mene ako Vučić prevari dva puta, za mene je završio priču. Mene je to isto. Vi se sećate, ja nisam htio da uđem u vladu gospodina Đinđića. Posle 5. oktobra, mada sam bio vođa 5. oktobra. A zašto nisam htio da uđem? Zato što me je prevario za neke stvari. Mi smo ostali dobri prijatelji. I pozdravljali se i razgovarali. I posle mi je nudio mesto i zamolio me da preuzmem policiju. To je bilo pred smrt. I tako dalje. Dobro, nećemo sad o tome da pričamo. Evo, moramo još i da vas pitamo ovo, pa da završimo razgovor. Dakle, rekli ste da nećete podržiti Aleksandra Vučića ako bude kandidat za predsjednika Srbije. Da li bi mogli da podržite aktualnog predsjednika Tomislava Nikolića? Pa slušajte, Tomislav Nikolić je bio prema meni uvek korektan. I prema Novoj Srbiji. Uvek nas je poštovao, bio korektan do kraja. I o tome ćemo razgovarati na stranačkim organima. Koga ćemo podržati i kako, i to je zaključak i prošlog glavnog odbora i sada. Dobro, bi mogli da podržite, recimo. Pa ne mogu ja sam sada. Pa dobro, kako je vaša reč je, s obzirom da ste predsednik stranke? Promene mora da budu politika Aleksandra Vučića po meni. Po ovim izveštajima s koridorima, mnogo je našminkana, mnogo se priča, narod je nezadovoljan, naše biračko telo je nezadovoljno, građani Srbije su nezadovoljni. Dakle, moje pitanje je, da li bi mogli podržiti aktualnog predsjednika Tomislava Nikolića ili možda, evo, kao što pišu Vuka Jeremića? Ja o tome treba da razgovaram na stranačkim organima zbog toga što Aleksandar Vučić će biti tu glavni predlagati i tako dalje. Sad treba da raspravimo o tome, sigurno ćemo. Sutra su izbori, vi podržavate koga? Doneti odluku, mi smo ozbiljna stranka, donećemo odluku koga ćemo podržati, kako i na koji način. Dobro, između koga se dvoumite? Pa slušajte, nije bitno. Nije bitno sad, između koga, o tome ne želim, nije korektno prema ljudima iz stranke da ja sam odlučujem, ali donećemo pravu odluku. A još nešto da vam kažem.
Mi smo uvek znali da odaberemo stranu. Godina. Pa to, u to ne sumnjamo, gospodine Iliće. Ko vam ponudi više, vi ste na toj strani. Ne, nije tačno. Naš kandidat je uvek pobeđen. Da, dobro. Vidjet ćemo onda. Hvala mnogo što ste bili gost Novog dana. Velimir Ilić, predsjednik Nove Srbije, je bio gost u Temi jutra.